2-0 Partizan pobeđuje. Je tako, Vodine? Da, 2-0 Partizan. To što si igra sa albanskim klubom, da li je problem ili nije? Ne, ne, ništa. Šta je bitno? Sve je sportski treba. A ne bi o tome da pričam, nisam zbog tog došla. Samo sport jeste. Ništa, ništa specijalno. Kao da igramo protiv Mačve i Šapca, otprilike. 5-0 za Partizan. Ja sam u stomaku bila Partizanovac, evo ga i moj sin i on isto. 2-0 za Partizan, naravno.